Ako se ovo ne ispeče, niko je mali što će da kara, gledaj. Pa ja vidim koji je moj, imaš porniče. On je gej, jebo gotas, on je onaj moški. Opa, pa ovo je međusobno, gledaj. Pa ja ti kažem, on je gej. A malo prije ovaj njega, 69. 96. Pozu 96.